atmosferi novogodišnjih praznika, dušice i brojnim poklonima najviše se raduju ko drugi nego deca. Šta za njih znači, evo, ovaj sad što ste videli, gospodin Deda Mraz i paketić od Deda Mraza, šta od njega i od nove godine očekuju, zabeležili smo u nekoliko gradova. U posebnoj prazničnoj čaroli ovih dana uživaju najmlađi Piroćanci. Mnogi od njih već su videli Deda Mraza. Danas sam dobio paketić od Deda Mraza, ali bih volao da on dolazi iz zimi i leti. Ja želim da ovi veliki ljudi budu kao deca. Na dodeli paketića u Gornjem Milanovcu mališani nisu skrivali radost. Da mi je Deda Mraz paketić. Ja želim da mi Deda Mraz donese kuhinju, da se igram i spremam. Ja sam poželjela bebu magični sladoled. Nešto stariji imaju ozbiljnije želje. Pa da budemo dobri đaci, da tako da nam bude lepa nova godina. Su zdravlje, sreća. A niko ne traži slatkiše, igračke. To je već stiglo. Da su bili dobri i zaslužili paketiće, ovi mališani u Lučanima Deda Mrazu spremili su pesmice, ali i listu želja. Ja želim da svi imaju dobre ocene i da budu zdravi. Da sva deca imaju sve petice, da budu radosna, srećna. Igračke. Da sva deca budu zdrava. I da živimo srećno. U vreme darivanja, kada najviše ima posla, da li on ima želja, pitali smo Deda Mraza. Samo osmeh od dece i njeno zadovoljstvo. Vidite kako su lepi i skromni i to je to. Za poklone nikad nije kasno, pa će mali Kraljevčani i danas pomagati roditeljima da im pripreme novogodišnje paketiće. Da li ste već kupili paketić? Da. Šta sve ima u njemu? Ima lutića. Slatkiše. Uvek slatkiše, mo! Šta ćeš još dobiti za novu godinu? Će tata i mama kupiti još nešto? Pa kupit ćeš neku igračku i loptu. Šta bi ti najviše poželjela u novoj godini? Sve petice u školi. Da. Uz osmehe idu i najlepše želje, a najslađe su kada stižu od najmlađih. Srećna novu godina!